epizodom Minecraft preživljavanja. Danas ćemo početi naše Minecraft preživljavanje. Odavno nisam snimao, pa sad ćemo da krenemo da igramo. Evo, uzmemo drvo ovdje. Čekaj malo da smanjim zvuk. I tražit ćemo bolje mjesto za kuću, ovo nam je mnogo malo ostrvo, pa mislim i ovo je dobro. Moramo hrane da uzmemo malo. Tamo da uzmemo još drva, pa da krenemo da kopamo. Dobro, mislim, nije loše. Evo još ovo drvo, samo počelo. Korit ćemo nakupamo. Ajmo prvo kamen da iskopamo malo. Da napravimo ovaj kameni kramp. U slučaju ako se zadesi nešto. I da, možda sam rekao, nastavljam dalje sa snimanjem i krenut ću da snimam ovo preživljavanje na moje. Tako, čekaj napravimo, nemam ugled nigdje. Nemam uglja. Kopat ćemo. Ne samo da se izgubimo. Mrak ovdje počinje. Čekaj ga. Čekaj, gdje ima? Da, u sljedećoj epizodi ćemo da pravimo kuću. Nećemo sad sve ovo da pravimo. I bilo bi dobro kad bi malo uglja negdje samo. Samo uglja nam treba. Ne vidi se ništa. Evo ga ugalj, napokon. Ovo ćemo napraviti samo. I da, naravno snimat ćemo na Mineplexu i našao sam neki premium, dao mi drug i snimat ćemo ponekad na Mineplexu, pa ne znam ja, gdje ćemo Hunger Games. Sve ćemo ga skoro. Ajmo sad mi da stavimo od tog Mineplexa da napravimo petnicu. Šta da ispočnem? Ništa nećemo. Ja malo po drva malo,
Stvari, hoćemo ovaj. Ajde ovo epizodi ćemo da napravimo kuću malu neku. Treba da nađemo ovcu, negdje nema, nigdje. Evo je ovca. Nema druga. Može. Ona je dala jednu vunu. Je. Treba nam još jedna ovca, nema. Evo je. I da, iz LOL ćemo snimati League of Legends, ako znate koja je to igrica. I snimat ćemo dosta igrica. Baš dosta. Napravimo krevet, ja mislim da ovako ide krevet. Mislim da ovako jeste krevet, tako. Napravit ćemo ovdje neku kućicu malu. Da vidi mene. Da ja krene. Sam 3 bloka u visinu kuće da bude. Tačno. Razdrati krov. Napravit ćemo od kamena. I snimat ćemo i FIFA, sve ćemo snimati. Sve ćemo da snimamo. Da nam ne uđu zombi ili napravimo brata, bre. Stavit ćemo to tu. Da. Preselimo. Onda se ostavimo tu, to ćemo tu, gledamo. Bakle nam trebaju. Da budemo bakle. Treba sad baš ovoliko. Bakle. Malo kućice nešto sam napravio. Ne možemo uzeti palmom. I ljubi, to je bilo to. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!